to je proces koji traje i mi idemo ka tome do jednog dana stvarno da ne kažem svi, ali veći broj objekata na teritoriji grada Pirota bude legalizovan ili ozakonjen. Ono što mogu da kažem je da mi obrađujemo predmete, da se pozivaju stranke, da se dopunjuje dokumentacija, prilaže potrebna dokumentacija. Naglasit ću da je ono što uvek svi pitaju, taksa za ozakonjenje objekata površine do 100 kvadrata 5000 dinara, da stranke znaju šta treba priložiti, znači ako je stambeni objekat u pitanju, geodetski snimak objekta, dokaz o vlasništvu, izveštaj o zatečenom stanju. I kažem, mi po nekom našem planu, po nekoj dinamici od 30 do 35 objekata mesečno ozakonimo. Kažem, redovno pratimo izveštaje, šaljemo i o broju ozakonjenih objekata i o naplaćenoj taksi. Tako da kažem, postupak ide svojim tokom. Od početka godine je podneto nekih 80 zahteva novih koji takođe ulaze u proceduru i obrađuju se zajedno sa predmetima koji su već obrađeni.